ću vam pomenuti u neke brojke, premda nije poenta samo u tome, ali pre svega da kažemo da ovo selo ima kanalizaciju, da već dugo godina to koristi, da ima novu vodovodnu mrežu, ne u svim sokacima do duše, ali bar ta glavna ulica, da ima pročišćavanje otpadnih voda kako bi naša Nišava ostala čista. I to su sve krupni infrastrukturni projekti koji su za nama i koji su završeni i koji daju, nadam se, jedan bolji kvalitet života svima ovima koji žive u selu Krupac. Kada smo ovde na ovom mestu, isto bih htio da kažem da je preko 800.000 dinara koštala samo ograda i rasveta, da je preko 2 miliona dinara koštalo asfaltiranje i uređenje ovog prostora. To je sve finansirana lokalna samouprava. Ono što bih htio da istaknem da su vodovod i komunalac svojom mehanizacijom uredili parking, to je bilo dosta posla. Znači, kao što vidite, ono što još je veoma bitno, a to je da je mesna zajednica sigurno imala možda 10-20 dana radnih akcija i da su se svi uključili aktivno u uređenje ovog prostora. Mislim da je to poenta da upravo kada se više ljudi i više javnih preduzeća uključi u jednu priču, onda dobijete jedan prelep prostor i onda dobijete evo ovu sliku koja je za mene prelepa, to je da su ovde deca, da, kako kažu ovde meštani, do kasno navečer se ovde odvijaju sportske aktivnosti i mislim da je to upravo najveća dobit od svog ovog ulaganja. Kad se ono radilo u Svetozaru Miletiću, predsednik mesne zajednice me je pomenuo da će snimiti, mislim da je interesant, da ćete razmišljati o tome da se i u Bek Bašti menjuju azbestne cevi. Oni imaju zahtev. Da, ne samo azbestne cevi, znači za proteklih 10-15 godina mi smo zamenili negde oko 40 km vodovodne mreže. Pretežno azbesta, naravno bilo je tu i plastike i drugih materijala. Znači, ako uzmemo podatak da u gradu ukupna mreža je 120 km, znači trećina vodovodne mreže u Pirotu je potpuno nova. I svake godine mi od 3 do 5 km u gradu menjamo vodovodne cevi, pre svega azbest. Taj tempo i dinamika i lista ulica koje se radi se dogovara s direkcijom zbog asfaltiranja, tako da sve ulice će, ja se nadam, za par godina imati novu vodovodnu mrežu, da će azbest biti potpuno izbačen, ali vam kažem, nije problem samo azbest, jer su i dotrajale plastične cevi koje su bile stare, tako da jednostavno svuda gde imamo mnogo parova, to se stavlja na spisak, radi se, menjaju se cevi, kao što evo i sada u ovom trenutku imamo uvek najmanje po dva gradilišta. Trenutno se radi Radnička ulica, radi se jedan sokak u selu Poljska Režana, posle toga radimo Kosmajsku ulicu koja je na redu. Znači, imamo dosta posla do kraja godine, kada je u pitanju zamena vodovodne mreže. Bek Bašta nije u ovoj godini na spisku? U ovoj godini nije, naravno ide kraj godine, sada se ovako i prave spiskovi za sledeću godinu. Najkasnije do 1. decembra mi ćemo imati spisak ulica za sledeću godinu.